mi žene mislimo da muškarci znaju valjda šta mi u stvari mislimo, šta volimo i šta ne volimo, ali to je jako retko slučaj, oni stvarno ne znaju i naročito onda kada nas vole i žele puno toga da nam učine, mi treba da napravimo naviku da možemo lepo i ljubazno da im kažemo šta nam smeta. Jer ako to ne kažemo lepo i ljubazno, kao nećemo da se svađamo, pa nećemo ni da govorimo ništa, onda mi u stvari gutamo. A kada gutamo, onda u nekom trenutku nam pukne film. I onda nismo ni ljubazne, ni simpatične i onda naravno mi smo iznervirani, oni se iznerviraju što tako razgovaramo s njima. Zato je jako važno da naučimo kako ćemo partneru ljubazno, sa puno ljubavi, sa puno uvažavanja, sa puno poštovanja, blagovremeno da kažemo ono što radi, da nam ne odgovara. I onda ćete vidjeti koliko često oni pojma nemaju, koliko se iznenade i kažu stvarno, pa kao nisam imao pojma.